Ako vam vaša intuicija govori da je ova nedelja važna, ovaj video je za vas. Pozdrav svima, dragi moji, ovo je tarot otvaranje za horoskopski znak Rak za nedelju od 1. do 7. juna. Danas je 1. jun, srećan vam svima mesec jun. Dragi Rakovi, vidjet ćemo kako da ovu nedelju koja je počela iskoristite i provedete onako kako je za vaše najviše dobro. Ovo je generalno tarot otvaranje, imat ćemo tarot karte, oracle karte, stavit ću neke kristale, a pred kraj videa moći ćete da postavite vaša 3 pitanja i da dobijete na njih odgovor da, ne ili možda. Ovaj video može da bude za vas ukoliko je vaš horoskopski znak ili podznak Rak ili ako imate mesec u Raku. I ajmo da vidimo glavna energija, ovde mag, kula i kraljica pehara. Neki nov početak nakon sa kulom ovde iznenadna neka promjena, da ne kažem nešto se ruši, možda se nešto već završilo u vašem životu i to sa treskom, dragi Rakovi. Ali, kako da kažem, ovde bukvalno promjena je takva da vi sada krećete ponovo nešto, odnosno ne ponovo, nego krećete novo nešto. I sa magom ovoga puta može da bude stvarno, možete da uradite sve kako želite. Možete da dobijete sve što želite, zašto imate sve što je potrebno da ostvarite to što vi želite, ali je potrebno da budete uporni. Šta god da je ovde sa kulom da se završilo se za vaše najviše dobro, to moram da kažem, jer kula uvek donosi skriveni blagoslov, a vreme je ovde da stavite sebe na prvo mesto. Ako je bila neka ljubav ili nešto, možda se neki odnos završio, neku istinu ste saznali i samo je sve puklo kao kula od karata se srušilo. Vreme je za isceljenje, vreme je da shvatite da ne zaslužuju svi vaše vreme, vašu pažnju, vašu ljubav i prosto da se postavite, ovo kao da okrećete, imam osjećaj sa magom, okrećete novi list i kao da ćete se postaviti sada svakom prema zaslugama, jel? Ok, Rakovi, ajmo da vidimo šta vam dolazi. Imamo ludu, nov početak definitivno i to mi se sviđa, mag i luda, nov početak. Paž mačeva i karta đavola. Ok, moram da kažem ovde, očigledno kula đavo, neka situacija u kojoj ste se osjećali vezano ili ste mislili da morate da budete tu ili ste zapravo ste svojom voljom ostajali tu, ali nešto je tu mag, kula, nešto je izgrađeno na nekim iluzijama. Te iluzije su se srušile, nema ih više. Sada vidite istinu i kad vidite istinu, prosto vidite da je važno da sebe stavite na prvo mesto. Imam potrebu da mnogo brzo pričam. Mislim da je ova energija za vas Rakovi sad sam početak meseca nešto mnogo brzo. Imam osjećaj da se mnogo brzo stvari dešavaju. Možda se ovo nešto završilo za vas i u maju. Desila se neka iznenadna promjena. Možda nije bilo prijatno, ali je svakako sa tom energijom kule otišlo iz vašeg života nešto što više nije bilo dobro za vas. Prema tome, to jeste skriveni blagoslov, a sada početak juna imate vi šansu za nov početak i ovde kaže luda napravite korak poverenja, a ovde vezano za ovu energiju karte đavola razvežite se od neke toksične situacije u kojoj ste se upleli nenamerno. Mi mislite da morate da budete tu, ali ne morate ništa. Apsolutno ne morate ništa, dragi Rakovi. Možete da odete, zapravo možete da odete u svakom trenutku. Ok, ajmo da vidimo koji je izazov za vas. Četvorka štapova. Mislim, pazite ovako, ja ne vidim ovde da li je ovo ljubav. Vrlo je moguće za neke od vas, pošto mi je kraljica pehara zaista fokusirana na srce i na isceljenje i na neku, to je za mene karta samopoštovanja i odluke da se prema drugima ponašate svakom prema zaslugama. Imamo osjećaj da možda jeste neki odnos koji se ovde završio. Četvorka štapova, trojka novčića, svet. Ovde imate šansu da, kako da kažem, svet je karta portala, završava se nešto, možda treba stvarno pustiti nešto što je već možda gotovo i imate šansu za novi početak. Dobre su karte kao da je ova nedelja, znači kraj i novi početak čega god. Mogu da budu razne stvari u vašem životu. Svakako ono što treba da znate, znači može da bude neki odnos, može da bude bilo kakav odnos, ne mora da bude uopšte samo ljubav, može da bude neka poslovna situacija, može da bude prosto neka životna situacija, ali ono što treba da znate je da što god da se srušilo, otišlo za vaše najviše dobro,
nije više tu za vaše najviše dobro, a vi možete sada da napravite šta god vi želite, jer imate sve što je potrebno, jel? Samo treba da imate jaku volju i da verujete ovde i u sebe, da imate poverenje u sebe, u život, život će vas podržati i to je to. Ovaj paž mačeva je neka nova ideja i neka, kako bih rekla, radoznalost ovde i želja da se krene napred, da ostavite ovo, šta god da vas je ovde vezivalo, to je sad ove nedelje gotovo je s tim. Možda je nešto puklo i u prethodne 2 nedelje, ali sada repovi toga prosto odlaze iz vašeg života, ako mogu tako da kažem, rakovi. 4 štapova, 3 novčića, timski rad, ovo je nešto, može da bude čak i vezano za karijeru. Ovde vredni ste, radite na sebi, da kažem, usavršavate se, postižete određeni uspeh, definitivno dolazi sa svetom bolji period. I ovo, idete u nov početak, oslobađate se starog tereta, eto, ok, ajmo da vidimo sada, rakovi, koji je to savjet za vas. 8 mačeva, da pustite staro. Pazite, ovde vas drže vezanim u ovoj situaciji, drže vas vaša uverenja, vaši neki stavovi, to vi nešto verujete, da je to nešto što nije. Ne vidite dobro, ova mačka ovde ima povez preko očiju, jel? Ona ne vidi istinu. Ne vidite istinu, imate ovde vi nešto, mislite, zaključujete o nekom ili o nečem i mislite da to stvarno jeste tako, a to nema veze sa istinom. Znači ovde kao da verujete više vašim uverenjima, a ne vidite ono što vam je ispred nosa. Ne bukvalno, ali vezano za neku situaciju koja vam je teška i sa kojom vam je teško da se izborite. Đavo nije lepa energija u kojoj možete. Đavo je s jedne strane, to je kao iskušenje, jel? Ne možete bez toga, kao da morate da budete tu, a dok ste tu nije vam prijatno. Mislim, kome bi ovde bilo prijatno, jel? Realno. Samo sekund, izvinjavam se, moram gutati kafe. Da ne bih počela opet da škripim sa glasom. Ok, znači, savjet, 7 štapova, 8 mačeva i snaga, hrabrost da postavite granice ovde u nekoj situaciji potencijalno toksičnoj, da se izborite za sebe, da ne date na sebe, da se borite za ono u što vi verujete, ali ne mislim da se borite za uverenje. Prvo treba da skinete povez preko očiju koje imate i da pogledate u istinu i onda da onda zapravo vidite i da se borite za ono što je vaše. Tako. Ajmo da vidimo još šta treba da vam bude prioritet, pa ću da pročitam još jednom sve karte. Visokosveštenica, 7 mačeva, 10 štapova, nemojte da ulazite ni u kakve tajne veze, nemojte da imate posla sa manipulativnim ljudima, sa ljudima koji mnogo obećavaju, a ništa od toga nisu dali. Vi ovde imate izuzetno, znači 7 mačeva, đavo, izuzetno manipulativna osoba ovde, koja zapravo krije svoje istinske motive. To je vrlo moguće da je ova prošlost koja puca, nešto se dešava iznenada, jer vi vidite pravo lice ove osobe i prosto samo zatvarate srce, bilo da vam je prijatelj, bilo da vam je neki kolega, saradnik, poslovni, bilo da vam je osoba vezana za ljubav, vidite nečije pravo lice, neko vas je ovde žestoko manipulisao, rakovi, žao mi je što vam moram da kažem, ali jeste i vreme je, i vi to niste videli, možda niste želeli da vidite, možda ste verovali toj osobi više nego što je trebalo da joj verujete. Imali ste posla sa izuzetno lukavom osobom koja je tačno znala kako da vas privede žedne preko vode i koja je čak u svakom trenutku umela da kaže šta je potrebno da bi dobila od vas određenu reakciju. Prema tome, rakovi, daleko je lepa kuća. Znači, ovo vi vidite i to se ruši, znači sve se sa kulom menja vam se, kako da kažem, menja se i to što vidite, jel, potpuno drugačije. Vi ste uvek intuitivno ovde osjećali da nešto nije, da nešto ne štima i uvek vas je nekako opterećivalo to kao kako sad neka obećanja, sve nešto super, sve neko super ali ja osjećam intuitivno, taj intuitivni osjećaj vas je opterećivao pa ste odlučili da žmurite, ali ovde zapravo jeste poenta da poslušate vašu intuiciju i da joj poverujete i da pustite ovde teret, da prosto shvatite kako god da se neko ponašao prema vama
ovako ili onako. Ta osoba je odgovorna za svoje postupke, vi niste odgovorni za njene postupke, niti ste vi bilo šta krivi. Svako ima izbor u svakom trenutku šta će i kako će uraditi. Kao što i vi imate vaš izbor, tako i ova osoba ima svoj, i ta osoba je izabrala da bude manipulativna. Koji god da je izgovor, ona je izabrala da se ponaša na određeni način i to ne govori ništa o vama, nemojte vi time da se opterećujete, ali govori sve o njoj, a govori o tome da na nju ne možete da računate, da sa tom osobom ne možete da gradite. Naročito ne možete da gradite ništa stabilno, jer ova osoba nije sposobna da bude, kako bih rekla, ova osoba nije sposobna da bude stabilna, da bude iskrena, i ovo je neko ko ne drži svoju reč, ovo je neko kome zapravo ne možete da verujete. I ovde odlazi očigledno neki odnos iz vašeg života, distancirat ćete se od osobe za koju ćete shvatiti da mislili ste da možete sve da joj poverite, a to su bila vaša uverenja, a onda ćete ovde shvatiti ove nedelje da zapravo uopšte ne možete imati poverenja u ovu osobu. Eto, i mislim da se nešto ovde privodi kraju, ali taj kraj je i nov početak za vas, zato što vi ste sada napravili mesto u vašem životu da se pojavi osoba koja je kako treba. Tako. Ok, rakovi. Ajmo da vidimo na dnu špila, 9 novčića, to je ovo što ja kažem, bolje biti sam nego u lošem društvu. 2 mačeva, as mačeva, ovde treba što pre da donesete neku odluku vezano za uistinu koju ste saznali i treba da gledate sebe i svoje zadovoljstvo i da idete napred za svojom inspiracijom, ne da se zadržavate ovde, da visite na mestima, na mestu gde nema pomaka, nema šta da čekate u ovoj situaciji, naročito ako je ljubav, potrebno je stavite tačku sa 10 mačeva, da shvatite da to nije to i da prestanete da mučite sebe i da krenete napred otvorenog srca ka ljubavi koja to jeste, koja jeste ono što kažu, to je to. Ta osoba vam se verovatno nije pojavila, ali pojavit će se kad vi krenete dalje. Ok, rakovi, ajde sad ovako, vi sad možete polako da postavite vaša da, ne ili možda pitanja, odnosno pitanja da li, a da dobijete odgovor da, ne ili možda. Nemojte pitate za zdravlje, zdravlje nam nije za igru, jel? Za zdravlje se ide kod lekara, ali možete da pitate bilo šta drugo. Da li, pa šta god. Ajmo da vidimo rakovi šta vam kažu mace za nedelju od 1. do 7. juna. Rak kaže live a little, playtime, ok, živnite malo. Mislim, ovde, pazite, može da bude neki šok ovde kad saznate neku istinu i sve se onako obruši, ali s druge strane, ja sam vam rekla, ta energija vas zapravo oslobađa i dolazi kao blagoslov u vaš život. Mislim da ovde neko nije bio iskren, mislim da neko nije bio veran i da ćete to saznati. To ne znači, pazite, može da bude i osoba iz prošlosti za koju se možda osjećate još uvijek vezano, da saznajete da vas je na neki način lagala. Znači ne mora bude neko ko je sad u vezi, naravno ako ste sad u vezi sa osobom, nećete zbog tarota pomisliti da vas osoba vara, nadam se, mislim, nemojte to da radite, jel? Samo ako nešto rezonuje, rezonuje, ako ne rezonuje, ništa, ali ovde mislim da je nečija lojalnost i poštenje dovedeno u pitanje sa ovom kartom kule. Vi saznajete da je neko nešto ili radio ili radi iza leđa ili već da je to urađeno, jel? I shvatate da postoji osoba koju ne možete da verujete. I od te osobe se taj odnos puca. Možda je već pukao za neke od vas. Ajmo da vidimo rak za nedelju od 1. do 7. juna. Rak za nedelju od 1. do 7. juna. Ne možemo sve ove karte, ja se izvinjavam, stvarno ne možemo. Hoću 1 ili 2 karte, ne mogu 100 karata ovde da čitam. Rak za nedelju, evo 2. Ok, kaže akcija, znači vreme je da se krene napred, da skupite hrabrost, da se suočite sa nekom istinom i da krenete dalje. Enlightenment, ovo je rezonuje sa kartom kule, znači vidjet ćete ovde, nema šanse sa kulom kad se desi uvid. To posle ne možete se pravite da niste videli i da se pravite kao da ništa nije bilo. Nema teorija. Znači nešto, toliko će bude jako. Toliko će da se nešto rasvetli jasno. Da više nećete moći da se pravite da to ne znate i da niste videli. Ako se posle toga budete pravili da ne znate i da niste videli, onda niste iskreni prema sebi.
Ok, ajmo da vidimo rak. To nije da niste znali, nego niste iskreni prema sebi. Onda vi lažete sebe. Ajmo da vidimo rak. Za nedelju od 1. do 7. juna jedna karta. Ne kažem ja da lažete sebe, samo prosto ovo će biti toliko jako da nećete moći da ne vidite. Nećete moći da okrenete glavu na drugu stranu. Imamo kartu beskrajnih mogućnosti rakovi, znači šta god da se završava, bolje dolazi. Eto, šta god da se za vas završava, nešto bolje dolazi na to mesto, prema tome opustite se i dozvolite promenama, čak i ako su teške, dozvolite da se desi, jer su promene jedina izvesna stvar, promene je jedina izvesna stvar koja će se u ovom životu desiti. Rakovi, stavit ću vam 3 jabučice, grupa 1 gorski kristal, grupa 2 aventurin i grupa 3 rozenkvarc. Vi sad polako razmislite o vašim pitanjima, ja ću da postavim, ne morate još da birate grupe, stavit ću 3 karte u ove 3 grupe. Za grupu 1 imamo, ajmo da imamo 3 karte za grupu 1, dovoljno je da odgovori u ove 3 karte budu 2:1. Za grupu 2 3 karte. U ovom špilu su karte sa odgovorima napisanim na različite načine, ali da, ne ili možda značenja. Ajmo da vidimo za grupu 3, očigledno ovo što je ispala, 3 karte za raka. Evo nas. Ok, sad možete polako da osjetite energiju i da rasporedite vaše pitanja po grupama. Možete da pauzirate video ako želite, ja ću da krenem polako. Ukoliko ste izabrali grupu 1 i ovaj prelepi gorski kristal, ovdje grupu 1 za vas, odgovorno pitanje da li, imamo da, ovo je naravno, imamo možda i imamo bez sumnje. Ovo je da, grupa 1, odgovor na vaše pitanje šta god da ste pitali je da. Ukoliko ste izabrali grupu 2 i ovaj prelepi aventurin, odgovor na vaše pitanje grupa 2 je sigurno. Moj odgovor je ne i outlook doesn't look good, okolnosti ne izgledaju dobro, znači grupa 2 vaš odgovor je ne, grupa 1 da, grupa 2 ne i grupa 3 rozenkvarc, odgovor na vaše pitanje da li da. Da, ovo će biti da. Ovo je mnogo jako da, znači grupa 1 da, grupa 2 ne i grupa 3 i da jako kao grom šta god da ste pitali. Rakovi, stavit ću vam još ovaj Aqua Aura kvarc, stavit ću vam Dioptaz i stavit ću vam Šatukit. Tako, sve najbolje vam želim, dragi rakovi. Ovako, ako vam ovo rezonuje, molim vas možete napišete u komentaru kako vam rezonuje ako želite. Ako ne želite da pišete u komentaru a rezonuje, možete da ostavite srca. Primam srca u svim bojama i odgovaram srcima. Ako vas je ova poruka na neki način dirnula i želite da uzvratite za energiju, možete to da učinite klikom na opciju Super Thanks ispod naslova ovog videa, a ako želite da podržite ovaj moj kanal i mene i moj rad, znači i to na duže staze, možete da kliknete na opciju Join i da se zapravo pridružite članovima, ljudima koji su već članovi ovog kanala, znači to je membership program, klikom na opciju Join ako to želite, ako ne želite ništa, to je sve ok. Ja vama svima želim sve najbolje, puno hrabrosti, puno ljubavi, puno sreće u ljubavi i naravno najviše ljubavi prema sebi. Hvala vam na pažnji, hvala vam svima puno na podršci, a posebno se zahvaljujem svima vama koji ste se već pridružili kanalu i postali takozvani članovi kanala. Hvala vam svima do neba, hvala vam na pažnji i vidimo se ponovo u sljedećem videu.